i uživajte u onome što vi volite i u lepim stvarima koje vi volite. Dragi prijatelji, dobrodošli u unboxing video iPhone 12 Pro Max na mom YouTube kanalu. Konačno, posle 2 godine, evo, imam novi telefon, jer do sada sam koristila ovaj iPhone 10 i ovaj novi iPhone Pro Max, 12 Pro Max, kažu da je telefon za bogataše. Međutim, ja nisam jedna od tih, nisam bogatašica, ali uživam u lepim stvarima, što mi niko ne može da zameri, jer i vi ima nešto što volite, a ja uvek volim novi iPhone. Jer kao što sam rekla, svako voli nešto, a ja volim iPhone. I ovdje ćemo da uradimo sada unboxing. Imam 3 stvari koje sam kupila, koje ću da vam sada pokažem. Ovo je naravno iPhone. I evo kako izgleda. Znači u ovoj je kutiji sa gold, pošto je gold, mislim nije zlatan, ali zlatnu boju ima. I vidite kakva je kutija tanka sada, jer unutra nema slušalica i ima punjača, ono kabla, ali nema ono za struju, što mi ne treba, jer evo vidite ovdje imam ovaj charger koji sam kupila i može da se koristi i za ovaj telefon. Na kraju imam još nešto, sam kupila novi charger, a slušalice imam koliko hoćete, evo imam bežične, a imam i ove, vidite, neotvoreno potpuno pakovanje, tako da imam svuda tih slušalica puno i ne treba mi drugi. Znači, telefon, onda sam kupila ovu predivnu boju, pogledajte koja je boja futrole, nikada do sada nisam imala ovakvu boju i stvarno baš sam ona oduševljena kad sam je videla. Takođe, za ovu futrolu sam kupila mali novčanik žute boje, koje ću da vam stavim ovdje negdje da vam pokažem, međutim na njemu sam izgravirala Luna YouTube i to će da mi tek stigne, jer ne može da se uzme u prodavnici, u Apple prodavnici, zbog toga što mora da se izgravira, pa će mi stići poštom početkom decembra. Tako da je to nešto što trenutno nemam, ali sam kupila, 59 funti košta i ovdje se zalepi, možda služi za Oyster card nama za prevoz u Londonu ili može za kreditnu karticu ili bilo šta ovdje i kožni je taj novčanik. Tako da sam, eto, to oduševljena, znači ovo ćemo također da otvorimo i samo još treću stvar da vam pokažem pa ćemo i nju da otvorimo, to je ovaj MagSafe Charger koji je potpuno novi ove godine. Apple je ove godine stvarno izašao sa mnogo novih proizvoda i velikih novina. Ono što hoću da vam kažem za iPhone, samo da znate za početak da ovaj iPhone 12 Pro Max nije samo veća verzija iPhone 12 Pro, ovo je potpuno drugačija verzija. Mnogo je bolji, mnogo je veći, 6,7, evo ovdje piše iPhone 12 Pro, 6,7 inča je ekran, Super Retina, HDR display, a iPhone 12 Pro je 6,1 inča, znači manji od ovog. Ali kažem vam, nije samo u veličini razlika, ranije je to bilo kod svih telefona, onaj koji je veći, isti, samo je veći. Ovdje nije to slučaj. Možete da zamislite, da bih koristila ovaj iPhone 12 Pro Max, dobila sam besplatno 3 puta po 45 minuta online kurs da bi naučila kako da ga koristim. O tome ćemo više, samo da vam pokažem sada da otvorimo ovu moju predivnu futrolu koju stvarno se radujem što sam kupila i uvek imam futrolu, tako sačuvam moj telefon. Evo vidite kako izgleda i sada se ovo skine. Znate šta, Apple proizvodi su jako skupi i jako su dobro kvaliteta. Znači, tu nema šta da se priča. To je ono što je zagarantovano. Znači, ja znam da kod nekih stvari cena ne čini i ne znači mnogo, ali kod mobilnih telefona cena znači mnogo. To znači od kakvog je materijala napravljen iPhone. Pogotovo ću vam pričati u sljedećem videu, u jednom od sljedećih videa, iPhone Pro Max, 12 Pro Max, od kakvog je materijala napravljen, kakav shields ima,
kakav ima staklo novo napravljeno i tako. Pričat ćemo o tim detaljima opširnije u nekom sledećem videu, jer o iPhone 12 Pro Max ima mnogo da se kaže. Evo ovako to tako izgleda, ova futrola, i vidite ona ovdje ima ovaj krug i taj krug nije bez veze nacrtan tu sa razlogom, a sada će da vidite koje je. Evo kako izgleda, pogledajte. Vidite, sada je mnogo drugačija ova futrola i verujte mi da može da traje do iduće godine dok ne izađe novi iPhone. Ima ovo izdubljenje, ranije je to bilo ravno za kameru i kamera je mnogo veća, u stvari ima nekoliko kamere. Zašto je ovaj krug važan? Važan je zbog ove stvari. Znači ovaj MagSafe Charger je potpuno nešto novo na tržištu ove godine od Apple-a i evo sada ću da vam pokažem kako to izgleda. Evo, vidite kako oni to lepo i upakuju. Evo ovako i evo, to je kabeli, a odavde izađe ovaj charger koji prvi put postoji, to ne postoji nigde do sada i služi da se, evo ovako se čaržuje na ovaj krug jedino, jer to je magnet, zalepi se i može da se čaržuje. To je nešto stvarno fantastično. A sada iPhone 12 Pro Max. Pogledajte. Evo tako izgleda s ove strane. Vidite koliko je kamera veća. I ono što je interesantno, mnogo veliku bateriju ima, zato je i kažu težak, u stvari teži nego ostali telefoni. Sada ćemo to da vidimo. Ovako, kada se otvori, izađe. Pogledajte, koja je to predivna boja. Jeste malo teži, ali nije toliko težak da je nepodnošljiv za ruku i mnogo je važno što ima veliku bateriju, jer ovi programi koje on se drži i tolike aplikacije koje ima, stvarno ne može da izdrži, mala baterija brzo bi se trošila, tako da specijalno ovaj iPhone 12 Pro Max ima veliku bateriju. Takođe na njemu imam 3 godine mogu da koristim na njemu Apple TV. Znači na ovom, to treba izdržati, jel? I sada, kao što vidite, evo, i stavit ćemo ga unutra, futrolu obavezno i ono što ja obavezno radim, Screen Protection, obavezno. Evo vidite kako to funkcioniše fantastično. Ja volim te stvari, pazite, ima ko ne voli, ali ja volim. Treba takođe reći da je ovo prvi iPhone koji ima i 5G mrežu. Na kraju uvek ste mi vi govorili, jao, iPhone nema 5G mrežu. Evo, prvi put iPhone ima 5G mrežu i naravno 5G mreža, na kraju mladi to više znaju, koji prate tehnologiju, da jednostavno bez 5G mreže ništa više neće moći da funkcioniše, jer je tehnologija jako napredovala i otišla daleko. Sada, evo, konačno, ja ću da sklonim ovaj charger. Znači, evo vidite kako se on zalepi. Tako. A takođe, naravno, mogu da ga, evo, i ovde, na ovaj charger koristim, da ga punim, znači bilo gde. I eto, samo još da vam pokažem unutra šta se nalazi. Pošto je tanka, evo imamo taj punjač. Evo vidite, dovoljno, meni je to dovoljno jer mnogo imam onih za uzid, onih uopšte ne treba više, slušalice takođe. Ovde se nalazi uputstvo i naravno nešto što ja mnogo volim, a to su ove jabuke. U stvari sada je samo jedna jabuka, ali imam ih puno i mnogo sam ih slala i u Hrvatsku, i u Bosnu, i u Srbiju, i u Makedoniju, svuda. Imam puno tih. I kad god odem u Apple, oni mi daju u Apple prodavnicu i imam puno prijatelja isto takođe u Apple i uvek dobijem ove jabuke i to su nalepnice, eto. Sad da prvi put sa vama uključim moj iPhone 12 Pro Max. Evo, znate šta vam nisam rekla, pošto je 5G mreža, evo ovde su mikrofoni, evo vidite, evo sada da skinem ja to da vama pokažem.
Evo još jednom da pogledamo kako izgleda telefon. Znači, s ove strane je neka kao roze boja, vidite. Ima veliku kameru, u stvari kamere. I evo vidite boja. Kako je predivno. Evo ovdje s ove strane ostalo je isto, da se stavi na silent, da ne zvoni, da se pojača i smanji ton. Ovdje je da se uključi, evo vidite, to je malo ispomereno, nije kao što je kod ovog, vidite. Evo i da se uporede iPhone, znači 10 i iPhone 12 Pro Max. Naravno vidi se ovaj koliko je veći, a ovaj iPhone 10 je ista veličina kao i iPhone 11 veliki. I sada ovdje ima mikrofona, evo to da vam pokažem. Evo ovdje vide se mikrofon i tu je i antena za 5G mrežu. I ima tu toliko toga o čemu ćemo u nekom sljedećem videu, a sada da uključimo konačno zajedno moj novi iPhone 12 Pro Max. Evo ga. Prvi put ga uključujem sa vama i evo kaže meni, a i vama hello, hello Luna, hello. Evo vidite, hola i svi jezici i ostalo. I sada, evo jezik. Da izaberemo državu. I sada evo poruka ovdje da privučem bring your phone, da privučem ovaj moj telefon sa ovim i evo već sam dobila, vidite, da se konektuju dva telefona i samo evo ovdje. Sada continue, evo, vidite i sada mi je dao taj prozor ovdje, vidite taj prozor, mali, okrugli, gdje treba da ovaj plavi krug stavim. I evo, sada ću to da uradim. I sada se dešava magija. Evo, vidite, ja sam tu uradila. I evo, sada se prebacuje sa jednog telefona na drugi. Vidite, samo finish on new iPhone. I evo, sada moram da sačekam nekoliko samo minuta da se moj telefon aktivira i da prihvati ovaj telefon i kao magija se desi samo eto jednim kontaktom preko kamere i bluetootha sve pređe na ovaj telefon i to je prosto za mene jedna magija. Čak prebaci sve pasvorde od interneta i svega mogućeg. Evo vidite, sada samo continue. Evo Face ID, to hoću da vam pokažem da uradimo zajedno. Evo sada ovdje samo da vidim. Evo. Evo, to je još jednom. Vidite, uradili smo. Evo. Da pomeram. Evo. Face ID is now set up. Continue. I sada password create. Sada sam ukucala i ovaj kod. I evo da prihvatim sve. I kaže it will take a few minutes to set up your Apple ID i prebacit će sve sa mog telefona na ovaj telefon. Nadam se da vam se sviđa i da ste oduševljeni sa mojim novim telefonom kao što sam i ja. I ako nemate danas, kupit ćete kada imate ili kupit ćete koji god da imate ili možete kupiti kineski telefoni ili japanski ili bilo koji, ali kupit ćete ono što vi volite. Ovo ja kupujem za mene jer to volim i uživam u tome i mogu da vam kažem zašto ne bih kupila ako ja ovaj telefon otplatim za 1 nedelju mog posla. Tako da ne može svako da priušti, ali drago mi je da sam u mogućnosti da mogu da priuštim sebi
takav jedan telefon koji je stvarno nešto posebno i mislim ja volim, ja znam da ima da kažu sad oni što tipkaju tamo kaže Luna to nije najbolji, Samsung je najbolji, Huawei najbolji, ovaj je najbolji. Ja se to slažem, ali eto, za mene je ovo najbolje i nadam se da se vi slažete sa mnom ili se možda ne slažete, radite ono što vi imate. Što radim sada? Aktiviram karticu, što radim dalje, da mogu da plaćam, vidite, da plaćam i evo, sve to je sada aktivacija dok svih stvari, dok ne počne dok ne prebaci sve s ovog telefona na ovaj telefon. Evo, Restore from iCloud. Nadam se da to vidite i to će sada da, evo, traje možda 15 minuta, da prebaci sve što imam na ovom starom telefonu, slike i ostalo, da prebaci na moj novi iPhone 12 Pro Max. iPhone 12 Pro Max. Znači, da vas ja više ne bih zadržavala, to je to. Nadam se da vam se sve sviđa. Ja sam oduševljena ovim novim čarđerom. To sam oduševljena, stvarno, vidite. Mogu da nosim sa sobom svoj onaj punjač, external charger i da uključim ovde i da imam, znači ovo, external charger, a ovde mogu da koristim za slušalice i tako dalje. Ima više mikrofona, sada ima da se bolje čuje, jel? Veći telefon. Super video je pravi, super slike, u mraku mnogo dobro snima sa manje znači svetlosti. Mislim, o svemu ću tome da vam tek pričam u nekom sledećem videu, a do tada vas pozdravljam i ljubim